Jel može izjava? E, čao. Čao, čao. Može. Šta te navelo na ovako izdanje danas? Juče si bila svedenija, danas, boga mi, skandal. Pa, to je u Europskoj uniji sve normalno. Ja tako u Londonu išla sam po kafu. E, izaš u Knez Mihajlovoj takva. Šta je problem? Pa zašto da ne? Stvarno? Šta je problem? Aha. Gde si sela, kako si sela sad dole, tako sa golom zadnjicom? Pa nisam sela. A, dobro. Kaži mi, ćeš imati takvih kreacija dosta u Zadruzi? Pa imam ja puno kreacija. Ja sam već kupila haljine za već 1000 eura, tako da ja ću imati tamo najbolju garderobu. Ja ulazim kao fashion icon i izlazim. Jesi kupila neke igračkice u sex shopu za Zadrugu? Pa taj, to ja već imam. Imam ja puno, pun ormar toga, tako da nisam trebala da kupim još. Da će ti dozvoliti da uneseš to u Zadrugu? Pa zašto da ne? Ako mi ne uzmeju, ja ću doveti sve. Da li ćemo imati priliku da te vidimo potpuno na agoriju? Pa zašto da ne? Ja volim golotu, volim da budem gola, volim erotiku, znaš, kao u starogrčkoj. Ja sam liberalna evropska žena. Kojom grčkom boginjom bi sebe uporedio? Sa Afroditom. Okay. I možda po lijepoti, znaš, pa zašto, i Nike, boginja zmage, pošto ja ću pobediti. Kakva su reakcije od juče? Imaš neke utiske? Juče si stvarno napravila ovde haos i bila si najzanimljivija od svih. Pa, znate kako je, ne znam još, pošto ja imam ozbiljan biznis. Ja sam juče dobila toliko novih pratilca na OnlyFansu da mogu ja sad da kupim i stan ovde u Beogradu, tako da nisam imala vreme da sve to pratim. Jel planiraš posle reality da ostaneš u Srbiji i ovde da ostaneš? Zašto da ne? Ja ću da budem posle reality najveća balkanska zvezda. Ko ti je uzor sa naše scene ovako kad gledamo javne ličnosti? Jel imaš nekog uzora? Pa ja trebam da priznajem, ja još učim srpski. Ja sam tek naučila srpski za 3 nedelje, a morate da priznate da mi je ok. Odlično, pošto odlično. Ja sam žena sa IQ-em od 155, ali trebate da budete malo strpni, znaš. Ja tek učim, ali mi smo svi isti, govorimo svi isti. Tako je. Jezik. Odlično. Odlično. Kako ti je sa Takim? Ja i Taki smo drugari. Prije toga smo bili na ručko, imali smo se fino. Jel si upoznala Maju? Ne još, a ja bih voljela, a mene je ona već blokirala na Instagramu. Zašto te blokirala? Ne znam, ja stvarno ne znam. Ja njoj nisam ništa napravila. Da li si svesna da imaš najjaču publiku danas ovde? Pogledaj gore. Pa ja imam uvijek najjaču publiku. Hvala svim medijima koji će pratiti Zadrugu, tako da bilo mi je drago razgovarati sa vami. Hvala tebi puno. Da... Može da vam poljubat samo za njih gore? Može poljubat i za vas. Može. Hvala. Ćao. Ćao. Hvala.